Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Значи, сестра, чули смо поруке 20.000 братца, чули смо из дела апостолских чудеса, кое су се дешавало првим хришћанима. Чули смо Евангелие о расслабљеном, кога је Господ исцелио. Evo u ovom, znači, apostolu, pominje se kako apostol Petar isto iz cijele raslabljene koji godinama bio nepokretan, paralizovan. I tu, znači, apostoli su jedan dan prolazili tuda i Petar je rekao, ustani, uzmi svoje oda i hodi, onako kako i Gospod govori. I raslabljeni se iz cijele. A posle toga, veliko čudo u Ljopi, gde je bila ta vita, što prevedeno znači srna, divna hrišćanka koja je svima pomagala i to je sada iznadu upokojila. Onda je Petar došao i on će od vaskrsno, odnosno podigao iz mrtvih. A onda ide priča o raslabljenome, koji je 38 godina bio paralizovan, takav i rođen. I koji je čekao svaki dan u Banji Vitezdi. Međutim, pošto je on bio nepokretan, uvek bi neko pre njega ušao u banju i voda bi se zatalasala. Inače, ko bi prvi ušao, on bi se iscelio od bilo kakve bolesti. I kad je Gospod došao, i video ga, i pitao ga, hoćeš li da odgoviš? On je odgovorio, nemam čoveka. Zaista nije ni bilo čoveka dok se Gospod nije pojavio posle Adama i njegovog greha. Greh se umnožava na zemlji, kao što se i danas strašno umnožava. I nije bilo istinskog i pravog čoveka. Diogen je trčao po Atini sa Fenjerom, i vikao istu tu rečenicu, nema čoveka. Jer nije ni bilo dok se Gospod nije oplotio, dok se Bogu čovek nije pojavio u zemlji. I dok nam nije pokazao i dao primjer. I tako je onda Gospod iscelio toga čoveka koji je toliko godina patio. A onda i rekao mu, uzmi svoj odor i hodi. A onda su odmah fariseji i judeji koji su se striktno držali nekih crtica zakona, a koji su grešeni tekako. Znači noću su išli kod bludnice i tako da je radili sve smrtne grehove, ali su se jako držali nekih crtica zakona da daju, ne znam, desetak od začina, sirotinje i tako dalje. Odmah su se pobunili što on tako nosi svoj odar i hodi. Jer da bi on rekao da mu je to rekao onaj koji ga iscelio, a nije znao ko je Gospod. I Gospod je posle našao i rekao mu, idi ne greši više da ti što gore ne bude. Po predanju svetih otaca, taj isti čovjek je bio kada su Hrista uhvatili i odveli kod prvosveštenika i kad je Gospod odgovarao prvosvešteniku, on je opalio Gospodu šator. E tako smo mi, znači, tolika čuda su se dešavale i dešavaju se i dan danas, ali nas ni čuda ne može da osvesti, što kaže, kad dođemo u okolinu koja je slaba, nepobožna i tako dalje, svi počnemo da padamo. I da se pitamo da li smo u pravu i tako dalje. A samo je Gospod u pravu i samo je Sveto pismo u pravu, jedina knjiga na kojoj možemo da se potpuno oslonimo. A sve ovo ostalo što su ljudi pisali, to možemo mačku reći, što kaže. Možda tu ima i neke istine, ali vrlo malo. Istina je ono što je uvek isto, to je ono što je znamo.
od Svetoga pisma. I svati čar čudesa nisu to neke priče za malo deca, kao što savremena nauka pokušala da nam objasni, nego su to istinska čuda koja su se dešavala zato što su ljudi živjeli onako kako treba, zato što su imali veru jaku i zato što su bili jednoga duha i zato što su se svaki dan pričašćivali. A naravno da su živjeli tako da mogu da se pričasti svaki dan. Živjeli su u zakonu Božem. I nama je to Gospod sve isto tako ostavio i predložio. Ali mi živimo u mraku, ne poznajemo svoju veru, tražimo rešenja na hiljadu drugih strana, rasejavamo se i gubimo energiju. I ništa od naše hrišćanstva ne pokazuje. Mi smo krivi što ostali ljudi uopšte ne pomišljaju da postanu pravoslavni hrišćani. Jer smo mi kao babe neke koje samo kukaju. Što bi onda jedan musliman postao baba koja samo kuka i tako dalje, nekih katolik i tako dalje. Mogli bi da postane da nas vide radosne, da smo samo u radosti, da smo u snazi i tako dalje, da se držimo Gospoda, ne Satan i njegovih reči. Zaista do obavljećenja Gospoda nije bilo čovjeka na zemlji, a Gospod je došao kao sve čovjek i kao Bogo čovjek. I pokazao nam put i pokazao i sve nam je to dao u Svetom pismu. I to je najvažnija knjiga u našim životima koju treba svaki dan učiti. I nikada ne ostavljate. I isto tako psalte. Te dve knjige moraju da se čitati svaki dan. Makar po jedan psalm. I po dva pasusa iz Evanđelja. Ali nešto da pročitamo i da se, što kaže, naš um obogaće takvim znanjem. Onda ćemo se setiti tih reči kad bude neka teška situacija. A ne nekih drugih.